Nalazimo se na biračkom mestu broj 12 Dunav osiguranje. Na ovom biračkom mestu je ukupno upisano 1651 birač. Do zaključenja glasanja glasao je negde oko 61%, što je solidna izlaznost u odnosu na poslednjih par godina. Glasanje je inače proteklo u nekom normalnom redu, nije bilo nikakvih problema. Građani su bili strpljivi ako bi se malo napravio red, tako da eto, uspješno smo zaključili današnji dan. Sada sledi brojanje glasova i završetak rada biračkog odbora. Jedno. Suverenisti, 10. Evo ovde. 5. Ko je imao?